Joj, ti si šareni pozdrav. Opus se malo jebo, ti si cura viterskinja prava. Šta se bojiš koga metni na kurac sve? Šta imaš kome tamo to? Ne gledajte komentare, nešto mani to. Arijana, pozdrav za Makedoniju, za Skoplje, za mog brata Zafira Kolevskog. Idemo zajedno na Suski kad dođe u Minhen, obećao mi je da dođe. Jer glupo je da ja sad kao žensko da idem tamo. Maja. Što je nervozan? Što si nervozan, pitaju te. Ubio je Bojana Govedarić u Sarajevu. Ej, prekinite da pišete ovakve stvari u mom live-u. Da, da, jest. Dobro ljudi, ona nije cura glupa, to imaju službe koje znaju da li sam ja i ako sam to nešto uradio. Ej, ajde, nemojte da smarate za Janjuša više. Čovjek zna Janjuša i to je to, ne smarajte. Ali ne mogu ja njoj govoriti, ja njoj kažem da ne, to ne čita, ona to, mislim, to ja zbog nje kaže, meni nije problem, šta će meni? Upravo si. Ne može meni dušo, ja imam na kompletnom nivou zapadne Evrope što pušta kišu. To oni znaju, zato kad bude blok ovde, ugasim u kompletnu kablovsku, kod mene nema. Uvijek treba da znaš da ti ja nisam ništa nažao, uradio te savjetujem svo vrijeme. I sve pada u vodu to tamo što priča, kapiraš. A moj život, moja prošlost je samo moja, nije njihova. To je to. No, normalno. Samo da se zahvalim. Sara Savić, hvala puno. Ko je još bio je? Imaš ti još šta mene pitati? Ja sam sad od Minhena 20 km, mogli smo popiti kafu. E, pa sad je kasno već. Dobro. Ja ću to radim. Pa do kada si tu? I sutra tu? Pa došao, čekam ovoga mog Stefana da dođe s kamionom i odosmo vamo prema Hesenu. A, znači tu si samo na kratko. Pa dobro, mi... Dobro, čućemo se preko TikToka, pa daću ti moj broj. Dobro. Pozdrav za rodicu Slavku. Ovo može više popiti od njega. Čovjek je rekao da ne pije. Ma, pusti to su. Stoka sitnog zuba. Što možda, možda ste joj vi platili vino i te čaše i to, a brojite lukne. Pa brinu, da se ne napijem. Da. Ušto si ga napalila, molim? Bože, sad ću. Jebo, maj. E, nije što? Mala. Gas to i man se tog cirkusa posjeti, ja objašta kako pusti jebo to. Čuvaj se i upamjet, čujemo se posle. Ajde, čujemo se. Ćao. Ćao, prijatno. Ćao.